Sinoć je u emisiji gledanje videoklipova došlo do haosa, kada je i voditelj morao da skoči da smiruje situaciju. Milan Milošević je pokušao da smiri Boru Santanu, koji je u jednom trenutku krenuo jako da udara glavom o zidu besu, zbog Milice Kemez. Beži bre, da ti udarim šamar, ovde mi praviš probleme, urlao je Bora dok mu je voditelj govorio da prestane. U videu se vidi kako Bora hvata zalet i udara jako glavom u stub, kada su svi skočili da ga spreče. Boro, šta radiš bre, vikao je voditelj i hvatao Santanu za ruku, kako bi ga pomerio od zida.